Hajde da krenemo odmah. Ajdemo. I kao što rekao, dok se ćevapi peku i svo ostalo meso, da mi vidimo ko je to nama danas prvi gost. E ovako, na gradskom događaju smo sreli Anu Rajković. Sa njom nemamo prilike često da razgovaramo i da je viđamo u medijima, jer ona i ne živi u Srbiji, tako da je to skroz opravdano. Ali Saška je bila uporna, moram da je pohvalim, i ulovila je Anu da je ispita sve šta je zanimalo. Jeste, ona je bila veoma raspoložena i evo šta nam je otkrila. Spektakularna vest, to je da je napravila svoj brend, dečiji brend. Kako je došla do toga, kako izgleda sada život, ta relacija Srbija-Francuska, kako to sve izgleda? Pogledat ćemo upravo sada. Ana, kako si? E, ćao, hvala na pitanju, odlično. Jako lepo izgledaš, imaš dvoje dece, kako postižeš sve? Hvala ti. Pa, iskreno, genetika nekako čini svoje. Kaži mi, napravila si novu kolekciju, ali tako, kako je došla do toga? Iskreno, s obzirom da sam postala mama, odlučila sam da radim nešto za decu. Dugo sam razmišljala o tome, nekako je tržište preplavljeno bilo trenerkicama za decu, stvarima za decu, i onda sam ja razmišljala šta zaista fali na našem tržištu, a da je onako inovativno, to su bile patofnice i patikice, tako da sam odlučila da napravim jedan mali bum što se tiče toga. Kako izgleda jedan vaš dan? Iskreno, sad u Beogradu mogu ti reći vrlo radno, s obzirom da radimo na tom novom projektu i nadam se da neće trajati dugo, s obzirom da je baš naporno da sve završimo. Onako, probudimo se ujutru, idemo u parkić, onda kad oni spavaju, mama ide na snimanje sa drugom decom, pa se vratimo, pa idemo u igraonicu. I zaista sam neizmjerno srećena što smo u Beogradu i što ovde zaista sve radi, sve predivno funkcioniše. Tako da, eto, za par dana se vraćam u Francusku i ne mogu da dočekam da se ponovo vratim u Beograd. Gde je bolje život, u Francuskoj ili u Srbiji? Iskreno, neuporedivo u Srbiji, u našem Beogradu, gde zaista je sve energija potpuno drugačija i nekako rođena sam ovde i ovo je nešto što meni prija i što je u mojoj krvi. Kada pričam o ulozi majke, šta ti ona najteže pada? Na buđenje noću. Kako buđenje noću? Veruj mi da će ti to svaka mama reći, to buđenje noću zapravo bude zbog grčeva, pa zbog zubića, pa zbog sna, eto, deca počnu da sanjaju i ne znam kada će da prestane. Jasno, hvala ti puno. Hvala vama, divni ste, čao. Ćao. Naša naredna gošća je Đina Đinović. To je, čini mi se, ćerka jednog poznatog para, tako? Tako je, od našeg legendarnog pevača Harisa Đinovića i modne kreatorke Meline Đinović. A šta je to ona pričala? Sad baš kreće da ti kažem to. Ona nam je pričala o svom životu, kakve ona to planove ima, o TikToku, o tim nekim dramama koje su sledile na toj društvenoj mreži i kako ona počela zapravo da snima za tu društvenu mrežu. Sa kim se druži, sa kim se slaže, sa kim ne. Who has the nicest body? Crazy, curvy, wavy, big, little weight body, yaddy, yaddy, yaddy. Dobar dan, dragi gledalci. Trenutno se nalazimo u Selfie muzeju sa Đinom Đinović, influencerkom, tiktokerkom. Šta ti to sve radiš na društvenim mrežama? Šta sve ne radim? Bukvalno od treninga, od ishrane, do nekih mojih sada tajni i veza, šta radim u vezi i tako dalje. Koliko se daješ na Instagramu, na tim društvenim mrežama generalno? Koliko ljudi mogu da te upoznaju? Pa svi mogu da me upoznaju preko Instagrama i TikToka, jer sam stvarno ono, kako se ponašam na TikToku, tako se i ponašam i uživo. Ono što gledajući, verovatno da znaju, ti si ćerka poznatih ličnosti. Koliko ti je to donelo, a koliko odnelo? Je li ima neke razlike? Pa, budući da ja nikad nisam stavljala svoje roditelje ni na jedan moj video ili nikad ih nisam stavljala kao post na Instagramu ili u storije, pogotovo što oni ne žele da se prikazuju mojim TikTokovima, ne bih rekla da mi je donelo išta. Nekako, ponosna sam na sebe što nisam išla kod njih i tražila kaj se snimiš sa mnom da vide ljudi, kao da dobijem tu popularnost. Htela sam malo sama, ako dođe, dođe, ako ne dođe, ide živo dalje. Da li te roditelji podržavaju u tome? Na početku me nisu podržavali, jer je tad počela online škola. Moja majka je bila baš protiv, jer nije htela da se ja inače ekspoziram javnim licima, jel? Jasno. Da ne bi izašla, da ne bi, ne daj Bože, nešto pogrešno uradila. Ona je malo po tom pitanju povučena, a tata je rekao, udri sine, pa nek ide. I kako si na kraju uspela mamu da nagovoriš?
Mislim da i dalje nisam nagovorila, ako ćemo iskreno. Mislim da je samo to prihvatila kao, dobro, ona se snima za TikTok, ona se snima za Instagram. Kako si počela snimaš za TikTok? Ja sam iskreno počela pre karantina da snimam TikTok. Ne iz dosada, nego zato što je to bila neka nova mreža i ja sam onako htjela malo da vidim da se to meni sviđa, da sam ja za to. Počela sam tako što sam skejtala, verovali ili ne. Ja sam bila mali skejter. I tako, ne znam, snimala sam vlogove, snimala sam sa društvom. Baš sam bila posvećena, sam bila maksimalno TikToku tada. I tu sam negde dostigla popularnost. Ko je Đina Đinović van kamera? Ista kao i na kamerama. Šta najviše voliš da snimaš? Trenutno što mi se najviše sviđa jeste da motivišem devojke da počinju da treniraju zdravo, da se hrane, pogotovo što sada top to ide zato što se spremaju svi za Hot Girl Summer. A generalno, ne znam, volim sa dečkom malo da se snimam, volim sa prijateljima. E, prikazuješ i vezu javno. Da li imaš nekih problema potencijalnih zbog toga? Ne bih rekla da imam problema, imam naravno ljudi koji su protiv moje veze, da li veza na nešto za religiju ili nešto tako. Ali generalno pokazujem svoju vezu maksimalno koliko mogu, ali meni prelepo u moje vezi. Ja stvarno želim da ljudi vide koliko može neko u našim godinama da ima takvu ljubav i da to doživi. I kako su reagovali kada si rekla, ej, imam dečka, ti si dosta mlada, imaš 17 godina, ili tako? Da, što je najgore, nisam imala nikakvu reakciju kako biste zamislili kao roditelj, pogotovo otac, kad mu ćerka kaže imam dečka, on je. Ja sam njemu od malih nogu pričala o svim mojim simpatijama, znači sve ih zna po imenu i danas kad izađem sa nekim kaže, e, to taj kao u šestom razredu kad si bila zaljubljena. Tako da... Znači, tata je obavešten o svemu. Tata je obavešten o svemu. Tata je obavešten bukvalno o svemu. Ja njemu i tračove pričam sve. Doduše, mama ga je upoznala na našem prvom dejtu. Eto, kako je to, kako je došlo do toga? Presmešno bilo. Ja i on smo izašli, bili malo da se šetamo po Knezu i bilo je odvratno vreme, hladno. I hteli smo da idemo u bioskop. Mene mama zove i kaže, ej, idemo tetka i ja u bioskop, hoćeš s nama. Kažem, ja sam sad sa ovim dečkom kao, može on s nama? Kaže, naravno, ja njemu kažem, slažem, kao, e, doći će samo moja mama da nas odbaci. Kad ona i tetka i mama. U paketu. Da, moja mama se šokira. On je ipak imao dečko ima skoro 2 metra, onako jasne. Baš starije izgledao, pogotovo tada kad je bio malo deblji. Kaže, mene gleda kao, jel ima ličnu kartu? Daj da odmah da mu pošalju ličnu kartu. Ja moram misle da dečko ima 20 godina, meni tada bilo 15. Čime bi voljela u životu da se baviš? Mene trenutno, zadnjih 5 godina baš zanima da budem advokat. Previše vremena da posvetim tome, ali bih htjela stvarno da se bavim tim poslom. Ali opet, ali. A ne bi krenula maminim tatinim koracima? Imam talenta za pevanje, ali mnogo se stidim. Previše se stidim. Šta kaže tata? Tata me nikad nije čuo. Stvarno? Mama me čuo. Zato što mi nekako onako Hareš Džinović. On kao pevač, već koliko 40 godina se bavi time. Sad ja njemu da kažem, e, mogu ti ja pevam kao nešto? Da, da, da. Pa je velika presija. Ali bi ti on bio najveća podrška sigurno u tome? Pa verujem da bi. On je meni generalno podrška u svemu što radim. I da li je vezano za vezu, dečka, da li je vezano za TikTok ili nešto tako. Hoćeš da mi kažeš šta to trenutno čitaš? Trenutno tražim za naše gledalce najaktualnije vesti iz sveta showbiza. Mislim da je ovo upravo jako dobro i predlažem ti da to prikažemo svim gledalcima. Hajdemo odmah. Nothing seems to matter when you're with me. I can rock your world, easily drive you crazy. Atraktivne devojke u pesmi Loco Loco pokazale su svoje pevačko, ali i plesačko umeće i atraktivnim izgledom mnoge fanove oborile su se nogu. Na iznenađenje i oduševljenje svih izašla je i verzija pesme na engleskom jeziku. Po mnogim komentarima, ljudima se dopala ova verzija, te već ima mnogobrojne preglede i lajkove. Predstavnice Srbije će nastupiti u drugom polufinalu ovogodišnjeg Eurosonga, koji će se održati 20. maja u Rotterdamu. Ispričao je razne detalje koji su definitivno interesovali naše gledaoce. Fanovi sa nestrpljenjem iščekuju nastavak serije Južni vetar. Glumac Miodrag Radonjić govorio je o svom liku Baći i koliko mu je ova uloga promenila život. Razvijaće se dalje.
mi smo i izabrali način taj da ako radimo dalje nastavak, jedino rešenje da radimo je to da se to razvija u pravcu da se ne ponavljaju stvari koje smo već imali. Znači, taj baća, on mora da bude, moramo da vidimo možda posledice njegovog života. Da vidimo da li on ima, lupetam sad, nemojte da ono shvatite ozbiljno, da li on ima posledice što se drogira. Kakve su te posledice? Da li ima posledice što je ubio neke ljude? Da li on njih nekad sanja ili ne? I tako da ljudi, publika, najviše identifikuje s njim i zapamtila me po toj ulozi. Mislim, ok, i pre toga sam ja bio prisutan medijski, međutim, ta uloga je nekako vezala ljude za mene i s druge strane mene za baću, kao kad me vide ovako, neko se iznenadi, pa kao, gde si, kao, što izgledaš tako, gde ti je, što si nisi obuku ko baća, kao, bože, kako, svašta. Šta ti je? Opet ti u rikvercija. Dani, sve u tijelu. Dani, bre! Ajde, vidimo se. Marac! Kaži mi da želiš. Sara Jo je poslednjom objavom ostavila bez reči svoje pratioce, ali i čitavu javnost. Pevačica je svoju dugu i talasastu kosu potpuno skratila, a svojom transformacijom izazvala je lavinu komentara. Sara Jo izgleda poput svetskih zvezdi sa novom frizurom. Plava, kratka kosa istakla je njeno lepo lice, a ovom prilikom pokazala je da se ne plaši velikih promjena. I nažalost došli smo do kraja današnje emisije. Nadam se da ste uživali. Ono što ja imam da vam poručim je da se sa mojim kolegom Ilijom vidite u sledeći utorak. Tako je. Sa mnom u sredu i za vas prijavamo aktuelne priloge, ne brinite. Ljudi, uživajte u predstavljećim praznicima, odmorite se, lepo ih provedite sa porodicom, gledajte naš Red TV. Tako je. A mi idemo konačno da jedemo taj roštilj i odjavljujemo se. Vidimo Hajmo. Se, čao. Ćao.